Vaša ekscelencijo, gospodine Marko Đurić, ministre spoljnih poslova Republike Srbije, ekscelencije, ambasadori i članovi diplomatskog kora u Republici Srbiji, drage kolege, dame i gospodo, na početku želeo bih da izrazim duboko zahvalnost njegovoj ekscelenciji Marku Đuriću i mojim kolegama u Ministarstvu spoljnih poslova što su me pozvali da im se pridružim u proslavi Dana srpske diplomatije. Zaista je velika privilegija i čast za mene da se obratim ovde na ovaj radostan dan u analima srpske nacije kojim se obeležava uspostavljanje knjaževske kancelarije inostranih dela Kneževine Srbije 29. maja 1839. Ova proslava je svakako simbol dugogodišnje uloge srpske diplomatije u odbrani interesa svog naroda, promovisanju vrednosti slobode, mira i dobrosusedskih odnosa i izgradnji mostova u svom bližem i širem okruženju. Istaknuti srpski diplomata i dobitnik Nobelove nagrade Ivo Andrić jednom je rekao, i ovom prilikom citiram, ne samo da diplomatija nije za svakoga, nego se može slobodno reći da je mali broj ljudi koji zaista imaju dara i zvanja za taj posao. Kako ovde proslavljam sa vama izvrstan rad sposobnih žena i muškaraca srpske spoljne službe širom sveta u odbrani njihovih nacionalnih interesa, unapređenju multilateralizma i poštovanju međunarodnog prava, predstavljajući bogatstvo i živopisnost svoje zemlje, želeo bih takođe da poželim Republici Srbiji svaki uspeh u organizovanju predstojećeg EXPO 27 u Beogradu, koji je zaista fantastično dostignuće srpske diplomatije. I na kraju, ali ne i najmanje važno, želeo bih još jednom da izrazim iskrenu zahvalnost mom srpskom kolegi, mojim kolegama i prijateljima. Hvala vam i želim vam sretan dan srpske diplomatije.